grad Pirot od strane ministarstva prošao taj konkurs za budžetski fond za energetsku efikasnost Republike Srbije, gde smo mi aplicirali za sufinansiranje mera energetske efikasnosti na Domu kulture, znači na Domu kulture. Te mere se pre svega odnose na zamenu stolarije, na deo izolovanja fasade i na neke radove u podstanici. Vrednost radova, ukupna vrednost radova, jeste 16 miliona i 600 i nešto hiljada. Od tih 16 miliona učešće grada je 5 miliona, a ostatak 11 miliona 600 i nešto hiljada je učešće Republike Srbije preko budžetskog fonda. I u skladu sa ovim obaveštenjem, ovim rešenjem, već utorak u Smederevskoj Palanci između grada Pirota i predstavnika Ministarstva rudarstva i energetike biće potpisan ugovor o realizaciji, znači, ove mere. Ova realizacija je klasična nabavka, opet ima neke specifičnosti zato što imamo i sufinansiranje od strane ministarstva. Naša su očekivanje i procene da će to biti u neko skorije vreme, možda tako avgust mesec, da bi se na neki način predupredio taj eventualni novi skok cena materijala i usluga.